Mislila sam da snimam, ja nisam snimala. Muž pokušava da popravi traktor. Ptičice pobegle zbog kojih sam ja došla ovde da snimam. Ne čuje se. Danas smo posijali. Evo ljubičice. Evo li treba da berem za čaj. Evo ga i kukurek. Op. Eto, to je kukurek. Oh, ima kukureka puno. Ja posijali kukuruz i dovršila belog luka. Juče smo i beli i crni i ljubičasti luk. I onda sam sadila ovde u maloj baštici salatu, rotkvice, šargarepu, celer, kukurek. Baš mi žao što se ne čuju ptičice sad. A zbog njih sam došla. Ima i detlića i veverica. Ne znam ko je ovo izdubio. Tek će da doleze ptice. Oj, to da vidite. Ujutru i uveče kako su raspevane. Pa jedna milina. I za dušu i za srce. Ja sam baš umorna. Ja boli me i kičma i sve, puno smo sadili. Krenuli prolećni radovi i cveće sam sadila. Eto tako, život na selu vam je to. Kako je tek nekad bilo, tragovi, kako je nekad bilo, porušeno sve. Eto, pozdravljam vas ljudi, da sednem. Ciao.